dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Pre nego što najavim današnju temu, moram reći da je jučerašnja emisija izazvala prilično bure. Meni je pun telefon, jedni me napadaju, drugi hvale. Čuo sam i reakcije, su bili takvi gledalaca, sve vreme je telefon zvonio. I u toku emisije svi sagovornici koji su bili tu, bili su s istim zaključkom. Slažemo se oko toga da treba rešiti stanje. Međutim, kad smo počeli da pričamo, bili smo prilično disonantni u tome. Što opet govori da koliko Srba, Srb toliko i rešenja. Ali tako je to. Ja mislim da će ipak doći do tog dogovora istorijskog između Srba i Albanaca. Pa i takva vrsta razgovora na neki način pomaže. Tome bar čujemo ko šta misli. A danas ćemo razgovarati o nečemu sasvim suprotnom. Razgovarat ćemo o sektama. Ne postoje tačni podaci o tome koliko sekti ima u Srbiji. Ja sam pročitao pre neki dan 60. Nekad je pisalo da ima 170. Ja mislim da je to premnogo. Čak se u tom spisku sekti nalaze i neke verske zajednice koje su već priznate, pa ne znam da li bi smeli da ih tako nazivamo. Ali danas imam ja vrlo interesantne goste koji će pričati. Ima jednu damu koju bi prvo predstavio, mada se uvek ide sreda ovako. Dejana Vujičin, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Dejana. Ti si jedna od onih hrabrih koji hoće da izađu u javnost i da kažu svoje iskustvo. Sada kažem odmah, vrlo kratko pa ću poslati kako popričam s ovim gostima. Ja znam da nije lako pričati. Ti si bila došla do kojih sekti, koje si iskustvo imala sa sektama? Pa mogu slobodno da kažem da sam prošla sve nivoe pakla. Da. A to je, koji su to? Sve nivoje pakla i, kao što vidite, pobedila sam. Ali se svesno uđe u nivoje pakla ili... Ne. Uvlače polako, jel? Da. Dakle, da kažem gledovacima da će ovdje biti priča o satanistima, tako? Da. Dobro. E sad, Dimitrije Postulić, dobar dan. Dimitrije, ti se prvo hvala ti što si ubedio Dejanu da dođe. Ja znam da nije lako pričati o tome iskustvo. Treba da sad vide prijatelji, možda li neko ko prvi put. Vidite, sutra će pitati vjerojatno na ulici da im nešto objasniš. Ali budi objasni danas u televiziji da te ne presreću na ulici. Dimitrije, je li teško pričati o ovom čemu ćemo danas govoriti? Pa, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ljudima je potrebno hrabrosti što ova devojka ima. Da se suoči sa sobom i sa drugima i da iznese to u javnost. Možda je tako najbolje. A u čemu ste ti imali od zadnjeg susreta sa tobom, od kada si bio ovdje, imali stvari za koje kažeš da li je moguće da se to događa kod nas? Kod nas? I, pa ima. Pa svakodnevno je meni to, ali to je meni, više mi je rutina. Da? Ja ne razmišljam o tome. Ja se, uglavnom što vidim, ne vidim, što čujem, ne čujem. Mislim, za javnost, a dosta toga ima i dosta toga, Šta te, recimo, u posljednje vreme posebno, da ne kažem, možda i začudilo? Neki slučaj? Pa ništa, nije me, recimo, začudilo me, Ja sam se vratio iz Amerike pre 5-6 dana. I tamo sam... Išao si zbog nekog slučaja, vezanog... Da, zbog nekih slučajeva, da. I tamo sam radio nešto. I interesantno je tamo da je tamo ogroman napredak tehnologije, a što se tiče duhovnosti, ogromna degradacija, ma sunovratnija degradacija. I to ne ide jedno s drugim. Znači, ljudi se oslanjaju uglavnom se oslanjaju na internet. Sve što ima, vrlo malo stvari znaju. O duhovnosti ne znaju ništa i vrlo lako ih je... Zavesno. Uzjehati, sedlo nas. Baš bukvalno je tako. A taj internet je upravo najbolje sredstvo da se uvuku u nešto... Jeste, jeste, ali vidite, ali internet je... To sam od tebe čuo, ja mislim. Internet je Internet je... Nije ni ovako, ni onako. Internetom može da se zloupotrebiš i može da se služiš kako treba. Naravno. Znači, neutralna stvar. Dobro. Zavisi kako ga koristiš. Ali danas, pošto guraju desive sa 10-12 ili ranije tablet, internet... Ma ranije. I to je već vreme kad možda se deluje na njih strašno. Može. Imali smo i ovdje gosta, jedno si ga ti doveo, momka koga su uvukli, maltene dobio zadatak da ubije najbliže članove rodbine. Jeste, i to je još bilo kad internet bio u povoju kod nas. Da. Kad internet bio u povoju... Evo, gleda se đavoli javlje, vidi kako... Ne, nešto udar. Doktor Miroljub Petrović, dobro dan, Miroljube. Kada slušaš ovako, kada pričamo, šta bi pomislio čovjek zdravog razuma? Pa, sve ovo što je ovdje rečeno je tačno, pogotovo ovo u Americi. Sad kad nisam znao da je on bio u Americi, ali
Možda je bio zbog toga što je pre nekoliko dana, odnosno sedmica, u Americi je postavljena velika bista Sotoni i onda su ljudi tu došli da se klanjaju Sotoni. Jest. Veliki kip Sotone, ispred njega kao dva mala deteta gledaju njega. I to je bilo u državi Arkanzas, koja je inače poznata po okultizmu. Ja sam prolazio kroz Arkanzas kad sam obilazio neke nacionalne parkove, pošto Canyon Colorado, onda Meteor Crater, Petrified Forest i još neki lokaliteti su u toj državi. I oni su se pozivali, ti satanisti, da oni poštuju zakon da prema prvom amandmanu američkog ustava svako može da veruje šta hoće. Neko veruje u Isusa, neko u Budu, neko u Mihamada, neko u Sotonu. I oni su jednostavno, kao što neki prave svoje religiozne procesije, tako su oni napravili kip Sotone i kažu mi se klanjamo Sotoni, mi poštujemo američki ustav. I u jednom sekularnom društvu je to legitimno. Znači, država je zvanično sekularna, znači nije religiozna, nije teokratija. Odvojena, i svako može da odvojena od države religija. Znači, ti veruješ šta god hoćeš, ovo su zakoni države. I upravo ti zakoni dozvoljavaju takve stvari da ti možeš da legalizuješ bilo šta. Ovde sad mi pričamo o devojka spominje da je bila u nekoj sekti. Međutim, to što je ona prošla, ako vi uporedite sa današnjim mladim ljudima koji petkom i subotom uveče idu na neke žurke, to što oni tamo prolaze, to prolaze pripadnici sekti, uključujući satanističke sekte koje označavamo kao najopasnije. Jer vi kad pogledate te rituale koji se rade u satanističkim sektama, oni su isti kao i na žurkama. Znači, koristi se alkohol, koristi se upražnjavaju se orgije. Pa nije to ritual, alkohol. Pa znate šta? Šta je satanizam? Satanizam je proces suprotan Božjem konceptu, da. A Božji koncept je stvaranje dobrih ljudi. Tako da je satanizam sve ono što je uništenje čoveka. Kako ti na jedno mesto dođeš da konzumiraš alkohol, da se drogiraš, da učestvuješ u orgijama, da slušaš muziku od koje ti se zavrti u glavi i ne znaš da li si tu bio učestvo u orgijama ili su neko se na tom iživljavao i šta se posle desilo, to će da ti pričaju kad se otrezniš ili kad dođeš izvan droge. Tako da vi danas imate, ako pričamo o sektama, imate sekte na svakom ćošku. Pa šta su kiosci, molim vas, gde prodajete? Koji je vodeći uzrok bolesti i smrti u samom svetu? Nezdrava ishrana. Da. Šta vi imate na kioscima? Imate izuzetno nezdrave namirnice koje se konzumiraju i jedu i piju. Jeste, ali mora postoji kult u tome da bi bila sekta. Dakle... Pa gledajte, neko obožava, neko je rob demona, neko je rob Sotone, neko je rob ove sekte, neko je rob ishrane. Da, ali mora neko da stoji iznad toga, a do duše stoje velike kompanije. Tako je. A pričat ćemo i o tome malo kasnije. Da li ti nalaziš ovde nešto sličnosti ili što je rekao, ideš na žurke? Pa ponekad, sad više ne. Jel bi se složilo s ovim, ima li tu sličnosti ili ne? Pa ima. Zaista? Šta? Ima sličnosti između onoga što si doživjela i onoga što se događa na žurkama? Pa ljudi koje sam ja upoznala teže lažima, spletkama, primitivnim demonskim radnjama, orgijaju, koristi se... To pričaš o žurkama ili onome? Ne, o ljudima sa kojima sam ja imala problem. Dobro, a pošto si bila u tome, da li si ti učestvala u svemu tome? U čemu? Pa dakle, kažeš orgijanja, ovo... A neće oni, ne. Oni su tu... oni su slatkorečivi i šarmantni jako. Ja bi rekla oni su slatkorečivi i šarmantne psihopate bez duše, svesti i savesti. Najlakše je manipulisati sa čovekom koji je u teškoj agoniji. Jesi bila u tome ili? Ja sam bila u teškoj agoniji, znači nauživala sam se straha. Sup. U supu su mi rekli, jo, što ste sve preživjeli, pa vi ste žrtva psihičkog i fizičkog nasilja, ili ima neko da vas čuva? I to je sve. Da li ima neko da me čuva? I ja odem kući i plačem. Šta? I onda sam slabo izlazila, drug dođe po mene, izađemo malo. Onda su mi dolazili na vrata.
I tako. I onda nemam dokaz. Dobro, jesu ti dozvoljavali, kad se izađe iz svega, pričat ćemo još o nekim detaljima. Da. Je li teško izaći iz toga u što si ušla? Pa, može. Naprimer, ja sam njima dala slobodu i moć da sami sebe pokažu u pravom svetlu. Ja sam im dala moć i slobodu da sami sebe prevare. Da sami upadnu u svoju zamku. A čekaj, jesi ti znala? Oni se mnogo brinu o drugima, na primjer. Mnogo se brinu. Za tvoje zdravlje. Da, za tvoje zdravlje i tako. A reci mi, da nastavit ćemo posle razgovora. Ja te čuvam, ja sam ti prijatelj. Ja te čuvam. Ja sam ti jedini prijatelj, niko ti nije prijatelj. Bliži od mene, da. Da, i tako. Jeste čuvali? Kad se sabereš danas, jesu te čuvali? Pa, moj prijatelj Zoran me sačuvao. On je rekao da će da me čuva i da će da me odvede na pravi put i odveo me na pravi put. Ali, je li on bio isto tamo ili ne? Ili je znao za tvoju muku pa je rekao... Pa, imao je zadatak da me odradi sa celom ekipom, ali uz Božju pomoć ja sam pobedila. Pričat ćemo još. Hvala ti. Vidim da ti ponekad zamagle oči. Lidija Ćuk, dobar dan, doktor. Hvala ti što si došla. Znam, rekla si mi radiš danas, pa ćeš malo kasnije doći. Koliko ste imali iskustva o čemu pričamo danas? U kliničkom radu, unazad 20 godina, mogu da kažem da je učestala pojava da nam se obraćaju ljudi koji su prošli različite vrste sektnih indoktrinacija i koji su zbog toga ušli u niz psihičkih poremećaja. Ne mogu da govorim o nekim preciznim statistikama, ali recimo da je to pojava koja je relativno česta u praksi. E što je to znači? Je li oni dođu na preporuku, dovede ih neko ili se sami javi? Ili je to isto kao u svim bolestima zavisnosti? Mogu tako da kažem. Pa na neki način to jesu bolesti zavisnosti, ali posljedice tih sektnih delovanja po psihičko zdravlje mogu da budu izražene u različitim vidovima. Od nivoa laganih poremećaja, preko anksioznih reakcija, paničnih poremećaja, psihosomatskih bolesti, epileptičnih napada, pa do ozbiljnih psihotičnih poremećaja. To je čitava gradacija psihičkih poremećaja, ali tada govorimo o posledicama. Takve osobe najčešće dovode članovi porodice koji još uvijek nisu odustali ili se nisu previše umorili. Tako je, tako je. Relativno retko nam se javljaju, opet se ograđujem, govorim o kliničkoj praksi, ustanovu u kojoj radim, osobe koje prosto pokušavaju da se nekako izvuku, odnosno da promene to veštački indukovano stanje svesti u koje ih sektni uticaj uvodi. To je relativno retko. Svojevremeno je postojao i sada radi, ali ja trenutno nisam više tamo aktivna zbog obaveza, pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi Pastirski centar, gde se također radilo. To je bilo mnogo češće. To je u Aleksandru Nevskom, tamo u hramu, ali tako? To je u Beograđanci. U Beograđanci. Da, bilo ranije u... Da. Da, tu je legat i profesora Jerotića i oca Petra. Znači, tamo se mnogo češće javljaju osobe koje su aktivno u sekti, ali prosto zbog stigmatizacije, zbog posete psihijatrijskoj bolnici, vrlo češće su, odnosno češće su se obraćale za pomoć ovoj instituciji u Beograđanci. Ovo me interesuje. Ti, Dimitrije, kako ste ušli u celu priču oko ovoga? Oko sekti? Da, da. Bio sam kod tebe pre 20 nešto godine. U emisiji Biseri, da. Pričao si tada još nisi... Ovo je, pa vidi, evo ti ovako ukratko. Bili smo angažovani da uradimo nešto... Kad te kažeš bili smo, ko je to? Pa celo naše društvo, znači. Bilo je tu i ovaj sportista, i advokata, i lekara, i svega toga, da izvučemo jedan slučaj koji je bio, znaš, posle i kod tebe, da izvučemo. Dobro, priče, ne znaju gledao. Mi smo, pa ne, ne bih dimeno, mi smo pomogli, izvukli smo... A ne, priča je o čemu je, ne moraš ime, priča da znaju gledao o čemu se radi. Da se izvuče jedan momak iz jedne od sinkretističkih sekti. Mi smo odradili svako sa svoje strane šta treba, perfektno je urođeno, momak je danas živ i zdrav, dobro je, hvala Bogu na tome. A kako se to odrađuje? Šta ste uradili? Šta ste morali sve da uradite? Sada ti pričam sve kako smo uradili, smo kako treba. Znači, prvo smo ga fizički izvukli, posle toga smo krenuli sa edukacijom, sa lečenjem, profesor dr. Pavle Kovačević ga lečio. A na koje se petrake dolazili sve? Na sve moguće, bukvalno na sve moguće. Znači, počeo od fizičkih pretnji, pa fizičkih nasrtaja, do pokušaja raznih stvari da se uradi.
Pa na kraju do priča, do ovoga, međutim, sve je to narod je video šta je bilo i kako je bilo. Ne, moraš da mi ovo objasniš. Kad kažeš, imali, dakle, teška je borba izvući nekog. Jako teška. Na što su spremni ti tamo? Dakle, zavisi od sekte do sekte, ali u principu spremni su... Ne, na što su bili spremni ti tamo, recimo? Da ubiju, bukvalno, da ubiju, da povrede. Da. Da ubiju, da povrede. Pa to je tad, na nas su pucali na katoličkom groblju Pančevu. Tada, kada je to bilo. I polako, javnost je krenula da se interesuje, počela da vezuju mene uz ime sekte i onda sam krenuo jedne novine, druge novine, televizije, počeli ljudi da mi se javljaju, radi mi ovo i tako ja ostao u to. Ali vidi, to je nešto, pričaš to jedan od načina borbi da se izvuče neko. Vi ste bili, ono što se kaže, momci iz kraja, društva. Pa ne samo to, ne može to samo, nije to samo puka hrabrost, treba da puno, znači stručnog i profesionalnog tu. Ne može samo, isčupat će njega fizički, bilo koja baraba. A šta ćeš dalje s njim? Taj čovek je načet. Taj čovek mora se umeti sa njim. Pogledajte koliko ljudi imaju problema kada imaju i malo dodira sa njim. Evo, pogledajte, znači, ovo devojka, koliko sa strahom priča o tome, sa ovo sa... I uzbudi se. Uzbudi se, da. Nije to tek tako. Ja sam video, ja sam toga gledao i gledao. Toliko sam se nagledao toga da sam i oguglao na to. Ali znam da im nije lako. Znači, za to treba, jer to su čitave organizacije. Oni imaju svoje vojnike, oni imaju svoje psihologe, psihijatre, svoje sociologe. Čekaj, ti govoriš, imaju dakle svoje ljude školovane i obrazovane. Vidi. Ima ih u sudu, u bolnici. Kako? Pa, kako? U sudu, da. U sudu, u SUP-u i u bolnici. I u veterinarskoj stanici. Da si nailazila na njih ti kad si pokušala dok si se izvlačila? Šta ti kažu? Pa, ne, sad ne znam odakle da krenem. Mogu od početka? Da, slobodno. Šta da kažem, ja sam verujuća, verujem u Boga. Kad sam imala 3 godine, Sveta Petka mi je došla u sobu i pomazila me po glavi. I od tada, znači, za mene je Bog. Dobro. To je bilo jedno, znači, sada, u familiji imamo osobu koja je u sekti, koja je donela lobanju. Ko ti je to bliska? Jako. Koja je donela lobanju pravu u stan. Ja sam tad bila mala. Moja majka se borila s njom. Ajde polako. Znam da ti... I pričala i... Tukla i molila je, smiri se, ne, krade po kući. Onda kaže da moja mama sačuva neke pare i mama to skloni i ona te pare pronađe i potraši. I onda kaže mami, kurvo, uzela si mi pare, ti samo gledaš pare, mama se trese, plače. Kaže, ali nisam dirala. Znači, ja to gledam ceo život. Onda, kad sam bila mala, kad sam imala 4 godine, kad je mama tu, onda je slatka. Kad mama nije tu, satana iz nje vrišti. Koja ti je to sestra neka? Da. Starija? Da. Ti si zlo, tebe mama ne voli, tebe tata ne voli, ti si glupa, ti si ružna, marš, ovo je moj stan, marš kod tate. I onda ja tako gledam i meni je bilo žao nje. Jer koliko moraš da budeš jadan i mali, da ti detetu govoriš takve stvari. I sećam se da sam izašla iz stana i da sam... rekla, pošto stvarno tate nije bilo dugo, rekla sam, Bože, idem ja lepo kod mog tate da ja proverim da li me on voli. I tako sam ja sa 4 godine otišla na kotež 1 i tata kad me video, šok. Prvo, znači, nije mi bilo jedno 2 sata gde sam, šta sam, da li ona brine o meni.
I da bi na kraju... I tako sam ja spojila tatu i mamu. To je lepa priča. U srednjoj školi mi je sudija u sudu rekla ovako: kako ti je tata, kako ti je mama, baka, gde ti je sestra? Pa reko, ona se udala, kaže, ona je zmija. Reko, kako može tako da za nju kažeš? Reko, što? Kaže, 20 godina radim u sudu, kaže, takvu zmiju nisam videla u životu. Reko, zbog čega? Kaže, jel ti znaš šta je ona uradila? Reko, ne znam. Kaže, ti kad si bila mala, ona je isekla sebi dlan, iscepala majicu i zvala miliciju i rekla kako je tvoj tata hteo nju da siluje, kako je ubo nožem, što moj tata nije taj tip. Ona je po svaku cenu htela da svađa tatu i mamu i da pravi jaz. Pa ne može ona mene da uvuče, ja to neću. Jel me razumete? Nisam ja znala zbog čega ona sve to radi. Ni moja mama. Sećam se kad sam imala 6 godina, mama je izbacila iz stana. Sećam se da je neki čovjek stajao u hodniku i kad me mama zvala na dođem kući, ja sam se popela na stepenicu, on je silazio, izgrabio me i hteo je negde da me odvede. I ja sam se tu borila i nije mogao da se izbori sa mnom. To je, eto, na primjer, moja prva trauma, onako velika. Onda sam se ceo život pitala. Onda sam gledala i tatu i mamu i oni su mi stvarno pokazali i u dobrim i u lošim situacijama da su dobri ljudi. I niko ne bi preko mene se svetio tati i mami jer oni su dobri ljudi. Mislim, nikom nisu želeli zlo. Ali sestra, tu mi je bilo sumljivo. Reku, možda je ona... Malo se odmori. Da. Vidim da ti je teško. Jesu li ovo preduslovi, devojka ti nisi bila tu, ona je bila došla do satanističke sekte i uspela da se izvuče posle. Jesu li ovo preduslovi za tako nešto se izmanipuliša s nekim kasnije? Pa svakako, ja ne mogu da tvrdim, nisam upućena u sve elemente priče, ali ono što je jedan od najopasnijih momenta, to je nesiguran identitet, pogotovo mlade osobe koje se razvija. A za identitet ili predstavu o sebi, o svojoj pripadnosti, o sistemu vrednosti, za to je odgovorna porodica. Znači, porodica koja je razorena, porodica u kojoj su otac i majka prezauzeti svojim obavezama, gde se praktično detetom niko ne bavi, je jedan vakum u kome zaista se javlja jedna ozbiljna opasnost od različitih manipulativnih uticaja. Mene samo u ovom delu kome sam prisustvovala, koji sam čula, zbunio je jedino moment gdje je tu centar za socijalni rad. Zašto neko sa strane nije intervenisao? Problem je taj što ja nisam rekla tati i mami. Ja sam sve vreme ćutala. Zbog čega? Zato što je rekla jedan put, ona tako je često mira plane. Ja ili se vratim iz škole, na primer, satana iz nje vrišti. Ja li kažem lepo, smiri se ako imaš neki problem, lepo idi pa ga reši. Da, ja se izvinjam, ali prosto postoje ti sistemi društvenih institucija, psihologa, socijalnih radnika. I onda ona lepo skoči na mene i bije me. Ja je pitam zašto. Koji moraju da intervenišu, da sprovedu socijalnu anketu i da tu vide u stvari dete koje pati, koje je izmenjeno ponašanje i kome mora da se pomogne. Znači, od uvek su centri socijalni rad imali tu vrstu nadležnosti s tim što je sada moderna priča, mislim, malo previše naglašena za moj profesionalni ukus o deci žrtvama nasilja, ali ne samo fizičkog nasilja, nego i psihičkog nasilja koje je u nekoj porodici moguće iz ovih razloga. Miroljube, slušaš, vidim da ti imaš decu, pa naravno, kad tu imam svi porodice i tako kad čuješ odnos, u stvari, to je stvaranje osnova da se dete isklizne, da izleti iz onoga, iz normalnog života. Pa znaš, kako... Ti imaš određeni ambijent u društvu koji je tako podešen da
ako nemaš dobru zaštitu u porodici, dete lako može da sklizne u neki oblik destruktivnog ponašanja. Neki oblici destruktivnog ponašanja se nazivaju sektnim, neki se ne nazivaju sektnim. S aspekta zdravlja i medicine možemo da pričamo da su ti kriterijumi jako spušteni i nešto što je nekad bilo nezamislivo pre, na primjer, 70-80 godina, danas je normalno. Znači, ti neki oblici nemoralnog i sektnog ponašanja su postali legalni. E sada, ti kad pogledaš kakav je bračni ugovor, razumeš, danas svako može da osnuje porodicu i da formira brak, a da nikakve garancije ne položi da će da bude savestan i odgovoran roditelj. I onda su deca prepuštena ljudima koji su neodgovorni, mislim na roditelje. Onda treba neko iz države da brine o toj deci. Država ima jako puno problema jer ima jako puno ljudi kojima treba da se pomogne. Nisu to samo deca o kojima niko ne brine. Imate puno, mislim da Centar za socijalni rad ima najviše posla i on ne može jednostavno da stigne sve to da uradi. Zato što je ceo sistem tako podešen da se ljudi ne vežbaju, ne uče da preuzmu odgovornost za svoj život. Nego je uvek, i sad je ovde neko drugi kriv. Krivi su roditelji, krivo je društvo, kriv je ovaj, kriv je onaj. Tako da... Kako može dete, ono vidi da nešto nije u redu, dete ne može da preuzme, naravno, sve to? Ne može, dete strada. Znači, dete može da prepozna šta je dobro ili loše tamo negde sa 12 godina. Pre toga... Pre toga dete, mislim, u stare vremena punoletstvo je bilo sa 12 godina, možemo čitamo i u Svetom pismu, gde se spominje da Isus i u to vreme i danas postoji taj obred ulaska u punoletstvo na Bliskom istoku sa 12-13 godina. A deca su sada jednostavno nezaštićene. Samo sam teo, pošto ćemo vrlo brzo svi biti vesti, rekla si malo pre, jesi to sad zaključili i onda rekla si, vidiš kako iz nje vrišti satana. Vrišti satana, ali kad je mama tu, onda je ona slatka i fina. Ali, dobro, izraz me ovaj interesuje. Jel si ga ti posle čula ili si tada bila taj izraz, dakle, vrišti satana? To je izraz koji se koristi u satanističkim sektama. Meni tako izgleda i zvuči. Znači, neki bolestan pogled, demonski, energija mračna, teška. A zvuk je ispušta neki ili ne? Pa bilo je tu i razi krikova kad nije, na primjer, po njenom i tako. A recimo, si od oca tražila zaštitu, kažeš? Pa, nisam smela da im kažem, zato što mi je rekla, ako budem rekla tati i mami, da će da ubije i mene i tatu i mamu. Tako ti je baš? Da. A koliko ona starija od tebe? I onda sam ja imala stalno strah za tatu i mamu i stalno sam sanjala kako neko hoće da naudi meni, tati, mami. I u suštini tako, eto. I onda na kraju stvarno je bilo tako. Moj zet je rekao meni kad će moja mama da prepiše stan jer ne mogu da čekaju da ona umre. Ne mogu da čekaju još 20 godina da umre moja mama. Je li on bio isto zajedno s njom u sekti ili ne? I on je. A reci mi to u Pančevu baš prošireno? Oni se bioenergija. Pa onda stane iznad njegovog sina pa mu baja oko glave. Ja gledam, kaže, Bože, kakvi bolesnici. Pitao bih opet tebi, Lidija, nešto. Pomenula si, kroz naše emisije često dolazim kad se priča o deci i sutra ćemo imati temu da kažem samo nestale bebe, pošto nas teraju prosto da pričamo o tom. Ima nekih novih mogućnosti, čovek koji je jedan od najvećih boraca, inače za to, čovek iz Kragujevca, sad ima policijsku pratnju, zato što je pokrenuo tolike, što je pokrenuo akciju toga da se nađe ili se sazna istina o tome da li su bile krađe beba, nisu bile krađe beba, ako nisu, nek se kaže jednom. I čovjek je došao do toga, očigledno ima ljudi kojima je stao na žur. I dakle, teme su strašne. I tada svi kad pomenemo to, pomenu se ti centri za socijalni rad. Pre neki dan smo imali jednu gospođu koja je rekla da zapošljavaju nam ljude koji nemaju veze sa strukom. Je li to glavni problem tamo ili... Ja mogu posredno da govorim o tome, prosto ja sa Centrom za socijalni rad sarađujem u okviru svog posla i ne mogu da kažem. Znači,
mislim da smo malo preoštri prema ljudima. I prema ljudima koji pošteno rade svoje posao. Tako je. Ima tamo jako puno ljudi koji se zaista maksimalno trude. Ogroman je broj ljudi, pre svega govorimo o psihijatrijski izmijenim osobama koje su nesposobne da rade, nesposobne da privređuju. Niko ih neće, odbačene su. Svi su oni na teretu centra i u smislu neke podrške. Ne govorim samo materijalno, nego i na sve druge načine. Tu je takođe pitanje dece, tu je pitanje porodilja, tu je pitanje nekih drugih društvenih grupa koje su na različite načine ugrožene i mislim da je tu, da su centri prosto preopterećeni. Ja lično imam dobru saradnju sa njima. Tu i tamo, naravno, uvek čovjek naiđe na probleme, ali mislim da to nije generalni problem. Da. I onda, kad smo imali malo pre porodilje, imali su ovu jednu nesmotrenu izjavu, pa i ono sve što je urađeno praktično ovih dana, jednu nesmotrenu izjavu iz ministarstva, i onda Martina anulira sve ono što je urađeno. Nažalost, tako je. Tako je, ne treba gledati samo kroz pojedinačne i loše slučaje. Tako je. Kako si ti upoznao Dejan? Kontaktirala me preko interneta, videli su, upoznali su, čuo sam priču koja je jako teška. A šta je bilo ono što se tiču, pa te zainteresuo da moraš... Za nju? Pa ovo što hoće da vam ispriča, neka vam ispriča. Ja nikada ono što mi se kaže, niti imam pravo, niti mogu da bi zbog nekog svog ličnog interesa iznosio ja u javnost. Šta hoće devojka da kaže, neka kaže. Znači, tu je ništa više od onoga što ona hoće da vam kaže. Ajmo sam generalno, pitaću te nešto drugo. Da. Je li u Pančevu inače rasprostranjeno? Jeste. Šta sve? Ne samo Pančevo, cela Vojvodina. A pazi, ne samo i Vojvodina, nego cela Balkan. Ali kažu da Vojvodina posebno, posto iz tog kraja, pa ću te pitati ja nešto posebno. Kažu da 60 sekti ima Vojvodina. Ima sigurno i više. Nisam broja. Znači, sad zavisi šta se smatra pod sektom. Ja lično smatram pod sektama i neke verske zajednice koje u zadnje vreme su proglašene za verske zajednice, a mene su i dalje sekte. Jer znam koliko sam problema imao sa ljudima koji su bili njihove žrtve. Znači, nikada član, ja to uvijek zovem žrtvama, to su žrtve. Na koga konkretno misliš, na koja sekta? Pa tuži će me posle toga, neka me tuži. Jehovine svedoci, recimo, mislim na njih. A to je, ja koliko znam, tvoj prvi susret sa nekim koji je vezan s sekte bio... Jeste. Jesi kupio knjižicu tada ili ne? Kome? Kad su ti došli na vrat? Znam što želiš da ispričam, a ja opet ne bih... Ne moraš da pričaš to. Jesi li kupio knjižicu, samo mi reci? Kako da ne, dve. Ceo tiraž sam otkupio. I bacio ga zajedno sa ovim koji ti je prodao? Nije tako. Šta sam hteo da kažem? Ne, Pančevo mi interesuje, Pančevo. U Pančevo ih ima puno. A kako to objašnjaš? Zašto u Pančevo? Vojvodina sama po sebi kao ravnica je plodno tle za depresiju. Dobro. Znači, jeste. Najveći procenat samoubistva jeste u Vojvodini. Subotica, jel tako? Znači, najveći... Čekaj, čovjek iz Vojvodine, nemoj ga, molim te. Ja sam iz Vojvodine, ja sam iz Kuče, iz Crne Gore. Iz Kuče, da. On je doseljenik. Čovjeka ćemo posebno postati. Šta sam teo da kažem? Za Pančevo, da. Za Pančevo. I lako je čoveka, znači, kada je depresija, kada je bilo koja sekta, inače, bilo koja sekta, ide na to da vrbuje čoveka kada čovjek ima neki problem. Znači, kada je načet sa neke strane. Nikada nećete vidjeti zdravog, srećnog čoveka zadovoljnim sobom, poznaje svoj put, poznaje svoju veru, svoju religiju. Nećete ga uopšte uspjeti zainteresovati za neko daž. Ali sad, recimo, što tiče Zapada, baš sam malo prepomenuo, Zapada pogotovo, znači, Amerika, znači, ogroman napredak tehnologije, tehnologija je čudo, ogromna degradacija, znači, duhovnosti. Duhovnost ne postoji, nema i one traže u raznim guruima, raznim šaptačima, life coachima i tako dalje, da ih oni obučavaju. Njih je mnogo lako. Mnogo ih je lako. Ali ima nešto drugo. Nešto se sve vrlo i olako proglašava sektama. Ovih dana je bio taj vest, je strašno prostrujilo iz Amerike, neverovatno. Proglasili su sektaškim radom dvojicu ljudi prijatelja. On je oženio njegovu čerku od 8 godina, a on njegovu čerku oženili. To nije, to je... Proglasili su da je to... Čitali ste vjerojatno u novinama. Nije, nisu. Ne, pa strašno su te da to ima ovih dana i to baš ide iz dana u dan. I to oni kao... Malo te nismo da imaš pravo da oženiš neverovatne stvari. Uvode svoje pravila, mimo svega. Čitala si to. 35 godina, to je očigledno reč klasično od pedofilima. To je pedofilija, to su manijaci. To su manijaci, to bi ja
Pod mačbat. Znači, nema priče. Ali neverovatno je da su to tamo podvukli. Kao njih dvoje su počeli da okupljaju ljude oko sebe, počeli da prave kult jednog u njih dvoje i onda se to na neki način podvlači po to da je sekta. A ne može biti pretpostavljeno, jel? Ja bih samo zamolila za sekund pažnje, jer prosto imam potrebu da kažem jednu od definicija sekta. Naravno, da. Sekta je interesna grupa koja ima svoj proizvod, ima svoj cilj i hoće da nađe ljude od kojih će imati korist. To je jedno profitabilno preduzeće. Šta je proizvod? Može da bude nekakva duhovnost, može da bude zdravstveni proizvod, može da bude politički program ili može da bude neka sasvim deseta stvar, poput kozmetike. Kult mladosti, kult lepote, kult svi smo zdravi, mladi, srećni. To je također proizvod. Su to multilevel kompanije, imamo piramidu što su. Tako je. Znači, mislim da sekte ne treba samo da vezujemo za isključivo pojam duhovnosti. To je najčešće, možda i najstarije. Ja govorim u verskim sektama, naravno. Da, naravno. Ali prosto, ovo je sad nešto što je kult, tako je. Znači, to je sad neka, da kažem, relativno savremenija definicija koja celu tu priču posmatra u njenoj suštini. Naziva stvari onako kako to stoji. Lišava mistike. Znači, jednostavno grupa i mi možemo sada da proglasimo sektu. Koja je priča o sektu. Morali bi zaveremo ko nam je glavni. Evo, vi ćete biti vođi. Dobro, ja sam vođi. Ti siguru nema. Dobro. A Miroljub će da vas menja. Dobro. Miroljub je ovako, ti uredila ova priča o Vojvodini ili ne? Nije mi ništa uredila. Ja... Mislim, ja se tu ne bih složio da je ravnica uzrok što su ljudi skloni depresiji. Ali je fakat da je najviše samoubistava u Srbiji u Vojvodinu stvari. Pa najviše samoubistava ima tamo gde su najveći gradovi. U ruralnim predelima, iako sad u seoskim predelima živi jako malo ljudi, ali mislim, ključno pitanje je zašto ljudi odlaze na neko mesto koje mi zovemo sekta. Da. Mi se sad nećemo složiti oko toga šta je sve sekta, zato što su mnogi oblici ponašanja... legalizovani. Za mene je sportska kladionica sekta. Naljutiće se na mene neki... Ali, znači, zašto ljudi odlaze na ta neka mesta koje mi zovemo sektama? Odlaze zato što ne dobijaju ljubav kod kuće. Znači, ljubav je fiziološka potreba svakog čoveka. Znači, da primi ljubav i da za nekoga živi. Znamo, svi koji smo roditelji, ovde ima roditelja, da dete najviše voli kada nešto sazna ili dobije da podeli sa drugima, da druge obraduje. I to je ta potreba, iskonska potreba čoveka da za nekoga živi, da nekoga obraduje. Ljudi se kasnije uče da budu sebični i jednostavno ne žele ni za koga da žive i zato su depresivni, zato su nesrećni. Razlika između srećnog i nesrećnog čoveka je u tome što se srećan čovek prepoznaje po tome što deli sreću. E sada, kada dete ili odrastao čovek ne dobije ljubav u porodici, i tamo gde bi trebalo, onda on traži ljubav u nekom drugom mjestu. I sad dođe, na primjer, evo, naljutit će mi se heavy metalci, pošto njih često koristim, jer oni nose one majice sa mrtvačkim glavama, sa nekim, razumete? Satanistički pozdrav. Razumete? I on dođe, pazite, ja znam puno momaka i devojaka koji su heavy metalci, koji su dobri momci i devojke, ovako vrlo ljubazni, srdačni, šta ja znam. I onda ti dođeš kod njih, na primjer, ili kod nekih drugih sektaša, i oni su dobri prema tebi, evo ti izvoli pivo, evo sok. I onda mlad čovek dobije kod njih ljubav, dobije ono što nije dobio kod kuće, gde bi trebao da dobije. I onda se on, onda njemu nije problem i da nosi tu majicu sa mrtvačkim lobanjama i sa krvi i šta znam, sa nekim porukama, Sodom i Gomor i tako dalje, jer je tu dobio ljubav. I onda njemu nije problem i da se farba u 15 boja i da ide tamo na neke koncerte, da sluša tu neku destruktivnu muziku, jer je tu dobio ono što nije dobio kod kuće. Tako da, mi danas imamo jednu priču globalnu, ne samo u Srbiji, nego šire. Mi još nismo tu zagrizli, kao što lepo priča kolega, kao što se radi u Americi. Sjeća se kad sam vodio neke ture po nacionalnim parkovima u Americi, došao je moj prijatelj iz Rijeke prvi put u Ameriku i bio je deo te ekipe koju sam vodio. I tako mi smo išli od jednog do drugog nacionalnog parka i kaže on, kaže, Miroljube, znaš šta sam zapamtio? Kaže, ovi Amerikanci, kaže... Kaže, mnogo dobri ljudi ovako, ali naivni, kažeš, šta god im kažeš, oni veruju. Još ako imaš neku titulu, doktor, ovo, ono, onda gotovo, onda će, kaže, sve da ti veruju. I onda vi imate ljude koji nisu informisani, koji, jer Amerikanci, oni, to je jedna gomila informacija, i sad vi treba da budete zaista edukovani kod kuće, da znate u toj šumi informacija šta da iskoristite. Naprimjer, ono što je dobro i što rade
sad će mi opet neki zameriti, antisemiti, što rade Jevreji, oni imaju, na primjer, svoj Toranet, svoj internet, koji je blokiran za sve destruktivne sajtovi. I ti sad možeš da se nakačiš na internet, ali tvoje dete ne može da ulazi na te destruktivne sajtove i tako čuvaš svoje dete od loših informacija, jer ono što je vrlo bitno da znamo, to je da hrana za naš duh je informacija. Znači, čovjek se sastoji iz tela i duha. Hrana za telo je ono što jedemo, je li tako? A hrana za duh je ono što duhovno konzumiramo, a to je informacija. Ono što gledamo, ono što slušamo, razumete? Ono što dodirujemo, ono o čemu razmišljamo. I zato je jako bitno da mi ne samo decu učimo da se zdravo hrane fizički, nego da ih učimo kako da se duhovno zdravo hrane. I zato postoji ona čuvena izreka koju je rekao Solomon. Mudrost je sklanjati se od zla. U prevodu, sklanjati se od loše informacije. I zato opet ću citirati Sveto pismo kada Bog kaže i sve ove reči zakona, moralnog zakona. Kaže, napominji sinovima svojim i kad ustaješ i kad ležeš i kad si na putu. Stalo pričaj detetu ono što je dobro, što je dobro. Pokaži mu ljubav, stvori mu ambijent da mu bude lepo, da on nikad ne poželi da ode izvan porodice, da ode u neku sektu. A šta mi danas imamo? Mi danas imamo, treba da se osamostališ. Ne trebaš ti da se osamostališ. Obaveza jednog oca je da stvori ambijent, da omogući svojoj ženi i deci da bude prijatno i da se ta porodica širi. Kao, evo, spomenut ću iz Vojvodine jednog znamenitog čoveka, zove se Ištvan Nađ. On je se oženio s jednom devojkom iz kuće Petrović, ne znam da li mi je rođaka. On je sa njom imao 17 dece, još uvijek ima, i od tih 17 dece, on danas, on je 1924. godište, za manje od 100 godina on ima 100 potomaka, jer je ulagao u porodicu. I on je srećan i svi ti njegovi članovi porodice se između sebe pomažu, ovi sinovi imaju biznis pa su zaposlili ove druge da rade. I to je ono što mi treba da ulažemo, da deci bude lepo u porodici. Ako mi deci ne omogućimo ljubav i ono što im je potrebno, oni će da odu i da zastanu. Imam nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ja bih da pozdravim sve vas u studiju. Mislim, fantastične su vam emisije, nema što da kažem. Vanja, možda mala kritika za vas. Nekada previše pričate da bih ja htjela da čujem sve sagovornike što imaju da kažu. Nemojte mi zamjeriti što sam to rekla. Htjela bih da... Naravno, kažem što je gospodin rekao za te life coachere što u Americi postoje. Naravno, postoje sad trenutno i kod nas u Srbiji i ne znam da li je to nezadovoljstvo životom, da li je to jako težak život, ove tranzicije i sve ovo kroz što mi prolazimo kao naroda. Između ostalog, miroljubavi također da puno pozdravim. Žao mi je što više u Vojvodini nema predavanja, konkretno ja sam iz Novog Sada. Često je neshvaćeno u ovim emisijama, ali bih voljela da mi odgovori na pitanje jedno. Ljudi gube vjeru u Boga zbog nepravde silne koju doživljavaju na svim nivoima od djece do odraslih, nebitno je. Vjerovatno iz tog razloga ulaze u sektu, tamo im se obećava sve i svašta. Lično nisam imala, hvala Bogu, takav susret. Mislim da je to zaista zbog moje porodice. Čak jedne miroljubave rečenice na predavanju u Novom Sadu koji je rekao da je njemu njegov otac rekao dok si u mojoj kući, poštovaćeš moje zakone, takvi su i moji roditelji negdje bili, naravno ni dan danas. Ne bih bez svojih roditelja nešto prosudila, iako sam uveliko prošla 30 godina. Zato čisto da mi odgovori zašto mi gubimo, i često i ja, gubimo vjeru zbog teških nepravdi. Pa se možda i onda ljudi okreću i ti life coachevima, izmišljenim pričama, mantraj ovo, bit će ti bolje. Red radi, disciplina i trud, možda je to suluda ideja za neke sad, ali zaista jedino u životu možeš tako opstati, nikako drugačije. Jedno pitanje za vas, pitanje za vas. Jel ste imali problema u svom okruženju o kojima danas pričamo? Znate kako, konkretno spomenuli ste Jehovne svjedoke. Ja sam malo ovako, što bi se reklo u narodu, na svoju ruku. Dobro. Jehovni svjedoci od mene bježe. Ja često imam te čak, ja ne znam kako se zovu i zaista ne želim da uvrijedim ni jednu, ni religiju, ni vjeru. Ovdje se zovu subotari, ja stvarno ne znam šta je to. Ja sam čak njima prilazila na ulici te žene i djevojke da pitam razloge, recimo nošenja, marama i toga. Oni bukvalno od mene bježe. Jednom su mi Jehovni svjedoci rekli, to za vas nije, vi niste vjernik u Boga. Ja kažem, ja sam hrišćanin, pravoslavni vjernik, kako nisam krštena, sam sve ono, u redu, čak sam i u Izraelu bila i sve mi je bilo lijepo, rekao i posjetila i vidjela. Naravno, zahvaljujući miroljubi njegovim predavanjom u Izraelu, hvala miroljube. Jednostavno nisam došla u takvu situaciju da imam neko loše iskustvo. Ne vole me, evo, da vam kažem iskreno, mene, to je moj osjećaj, da oni mene ne vole, ne podnose, možda zato što sam, eto, tako
sama na svoju nekakvu ruku. Ne možeš mi ništa obećati. Jeste li tužni zbog toga ili srećni? Pa znate kako, ja sam vrlo srećna. Mislim, tužna sam ono u životu bi vole ja da meni pada sve s neba i da mi je svaki dan sve dobro. Ali nije, Bože moj, šta mogu? Mislim, uspona i padova. Što više padam, više se dižem. To moram da priznam. Jako velike nepravde ima i to što su vam rekli, na žalost, u velikim institucijama našim, da ih ne imenujem, imenovala je vaša gošća. Postoje takvi ljudi. Ne mogu da kažem da su mi rekli da su to, ali kada pričaju o tim nekim stvarima, to nije, ajde da ne budemo religiozni, to nije uopšte neki normalan, ljudski, pravi put, nego su to neke priče koje su isprazne, prazna obećanja, uradi ovo, bit će ti ono. Prosto je to nemoguće, Vanja, da vi sjedite kući, da 5 sati mislite i maštate o nečemu lijepom, a ne pomirite da izvinete pozadinu svoju, da nešto uradite, nećete ništa u životu postići. Hvala veliko. Hvala veliko, evo, Miroljube. Pa, ja se ne bih složio s ovim što je ona rekla vezano za ovu nepravdu. Nepravdu doživljavaju ljudi koji neće da preuzmu odgovornost za svoj život. I onda ljudi traže da neko za njih radi, da neko drugi brine o njihovom zdravlju, da neko drugi brine o njihovoj porodici i tako dalje i tako dalje. Ljudi su, lakše je da svoju sudbinu čovjek prepusti nekome drugom, a teže je da preuzme odgovornost za svoj život. Znači, ja odgovorno tvrdim da nigde u svetu ne postoje takve mogućnosti za razvoj čoveka kao što postoji u Srbiji, zato što mi još nismo se toliko demokratizovali. Vi kad odete na zapad i kad vidite kakvi su tamo zakoni, šta se tamo radi, Srbija je jedina zemlja na svetu, mislim, u Americi vi možete slobodno da pričate i u Izraelu, to je ono što sam ja video, pa i u Srbiji. To su 3 zemlje jedine gde vi smete slobodno da kažete šta mislite da zbog toga ne budete sankcionisani. Vi kad dođete, evo, pogledajte iskustvo Aleksandra Dorina u Švajcarskoj koji iznao svoje mišljenje, ne znam, o ratu u Bosni ili bilo gde vi, na primjer, ne znam, u Hrvatskoj ili u Albaniji ili na Kosovu da kažete drugačije od mainstream mišljenja, pa vi ćete budete odmah likvidirani, razumete? Tako da, ja samo pozivam ljude da preuzmu odgovornost za svoj život, a ne da veruju ljudima koji im obećavaju kule i gradove. Znači, ljudi, uključite mozak, preuzmite odgovornost. U Srbiji imate mogućnosti da se razvijate, a ako vi hoćete da budete deo sistema, čovjek se zaposli u firmi, evo da spomenem i primjer koji si ti malo pre spomenuo, ja se s tim uopšte ne slažem, znači jedna državna, službenik državne administracije je rekao da zaposleni, da poslodavci zapošljavaju žene da rade, a ne da idu na trudničko bolovanje. Pa molim vas, ko treba da... Ja se sa tim potpuno slažem. Molim vas, pa ko treba da brine o tim ženama? Pa valjda treba da brinu njihovi muževi. A ne da poslodavci glume muževe i da oni brinu o tuđim ženama. Pa taj poslodavac ima svoju ženu i svoju porodicu koju brine. On da posao tvojoj ženi, pa valjda si ti muž da brineš o njoj. Međutim, devojke i žene danas neće da preuzme odgovornost za svoj život. Kada se udaju, ne gledaju za koga se udaju, a ovaj svet našminkanih krokodila u muškom obličju. Razumete, koji se... Moramo na kratku pauzu. Zapamti, došli smo do krokodila. Oni su vezani aligatore. Kako kaže, Bora Čorba otvorila mi sa licom aligatora. Dobro. Evo, kratka pauza i vraćamo. Sada malo više ćeš nam pričati ti da je... Dobro. Pošto gledajući emisija posle ručka, pričamo o sektama. Imamo nekoga ovde koje ima iskustvo. U sektama imamo 2 ljude koji su radili sa onima koji su bili u sektama, dakle na stručan način. Imamo čoveka koji se bavi sektama, to je gospodin Dimitrij. Ali, Miroljub, je tebe htio, ima na YouTube-u interesantan snimak čoveka s kojim si ti razgovarao, koji je bio u satanističkoj sekti i kome su u stvari pomogao da izađe iz svega toga. I kako si prvo došao do njega i šta je on tebi sve ispričao? Pa mene je kontaktirao preko maila jedan mlad čovek od nekih 17 godina i kaže, ja sam bio u satanizmu jako duboko, a kaže, ušao sam u celu tu priču tako što mi je sestra kupila za 12. rođendan knjigu koja se zvala Transcendentalna meditacija. I onda je on krenuo to da čita, ona mu je to kupila za rođendan, eto, tako nije se ona time bavila, ali eto, to je bilo zanimljivo. I onda je on kad je počeo da čita tu knjigu o Transcendentalnoj meditaciji,
On je već sa 12 godina, 13, njemu to su bili redovi ispred njegovog stana, dolazili su ljudi da im on gleda u pasulj, u šolju, i on je njima pričao nevjerovatne stvari. Kako je veza to tema i toga, ne idemo? Zato što je transcendentalna meditacija jedna posebna tehnika s kojom se čovek... Da ubediš nekoga. Ne. Ti... Postoji jedan duhovni svet, postoje duhovna bića o kojima mi ništa ne bismo znali kad ne bismo čitali Sveto pismo. Tako da kada govorimo o sektama, ljudi koji nisu čitali Sveto pismo i koji nisu uzeli da to razumeju, oni su jednostavno teološki nepismeni i sa njima možda se manipuliše kako god hoće. Zato ja pozivam ljude da čitaju Sveto pismo i da se upoznaju sa zakonima duhovnog zdravlja, ne samo fizičkog zdravlja. I sad, ovde su dolazili ljudi kod njega, on je njima pričao ko će sa kim, ko se u koga zaljubio, kako ovo, kad je ovaj slomio nogu, kad je ovo... Ljudi su bili fascinirani i kao kod svih vračara, ljudi su dolazili kod njega. Međutim, on nije znao budućnost, on je tu nagađao i kaže, ja sam imao neverovatne informacije, kaže, ja kad dođem u školu. Zato što je on preko transcendentalne meditacije dolazi u kontakt sa tim duhovnim bićima, koji zovemo demoni, koji su mu davali informacije o čemu god hoćeš što postoji u svetu. Na primjer, kaže, ja dođem, položem matematiku. I kaže, ja uopšte matematiku nisam spremao. I ja kaže, on mi da zadatak nastavnik. Ja kaže, dobijem informacije i samo pišem po tabli i dobijam peticu. Kaže, neverovatno, zahvaljujući tim tehnikama za povezivanje sa tim skrivenim duhovnim svetom i taj skriveni svet zovemo okultizam. I onda je on video... Izvini, molite, samo znaš da je transcendentalna meditacija bila ušla duboko u jednu političku stranku. Sve mi je to poznato. 90. godine da su oni čak nudili da će da urade ljudima doktorat. Dakle, ovo što pričaš. Dakle, radili su drugima... Da, su hteli da ruše avione i šta zna. Da, 2000 jogina će spasiti Srbiju. E sada, ti kad pogledaš i šta se onda desuje, onda je taj momak gledao moje emisije na internetu. I kad je video šta ja pričam o tom duhovnom svetu i u kakvom je on problemu, on je sebe tu prepoznao, onda je on došao, imao je stravičnih problema. Ja ne znam kakve iskustva je imala ova devojka, ali ko hoće na YouTube-u može da pogleda video koji se zove Skriveni svet. To je kompilacija skoro 4 sata iskustva tog čoveka s kojim sam ja, to je jedan mlad čovjek s kojim sam ja razgovarao, to je prevedeno i na engleski, da ljudi u celog sveta čuju tu priču. U svom slučaju, kada je on hteo da izađe iz toga, da više ljudima... On je bio popularan i sve. To su bile stravične stvari. On je, na primjer, legne da spava, uđe 10 ljudi tamnih u njegovu sobu i hoće da ga raščereče. I onda se on seti... Čekaj, on to obražava ili... Ne, nego, zaista ulozi i razlače ga. I to su muke neviđene. I onda se on seti, kad sam ja pričao, treba da se moli u ime Isusa Hrista. I kaže, kako ja spomenem ime Isusa Hrista? Kaže, oni samo nestane. I kaže, ja sam onda shvatio da ja zaista moram da budem u molitvi i da pazim o čemu pričam i šta razmišljam. I on je uspio iz toga da se iščupa i on meni šalje mail da mi se zahvali. I ja kažem, jeli prijatelj, bih hteo ti da ispričaš ovo u kameru. Kaže, ne bi ja da se eksponira moj identitet. Rekao, nema veze, ja da snimam audio. I mi smo snimili audio 4 sata i ja sam to okačio na internet, ima eto pod emisijom Skriveni svet. On priča kako su to iskustva. Mislim, ko bude slušao to, to će njemu da bude naučna fantastika. A šta je sve doživljavao? Pa, na primjer, mogu je da gleda kroz zid. On tačno kroz zid vidi šta se dešava u susednoj sobi. Zašto? Zato što demon njemu napravi viziju onoga što se dešava u susednoj sobi. I ti u to veruješ, narode? Pa gledaj, razgovore sa bilo kojim čovekom koji koristi halucinogene droge, kao što je, na primjer, LSD, da ti ispriča svoje iskustvo. On će ti ispričati takve vizije koje on video. Meni dođe čovek i kaže, Miroljube, sad ću da ti ispričam nešto što nikad u životu nisi čuo. Rekao da nisi možda putao po svetovima i imao odnose sa sirenama. Kaže, kako ti to znaš? Znači, on je u transu, ne mora onda koristi LSD, on koristi tehnike kao su transcendentalna meditacija, kao što su joga i druge tehnike, i on padne u trans i demon mu napravi viziju i on to vidi isto kao i one što koristi LSD. To će reći umišlja, jel? Ne umišlja, nego sad ako mi ne znamo da postoje duhovna bića koja mogu da stvore viziju, onda smo mi na terenu da se s nama manipuliše. Znači, zato je ekstremno bitno da čitamo sve to pismo. Jel vidi, ti možeš... Govorio sam o tome da je čovjek spoj tela i duha. Ti ako ne održavaš telesnu higijenu, ne kupaš se, ima da te napadnu bakterije, virusi i tako dalje. Ti ako ne održavaš duhovnu higijenu, onda te opsedaju duhovni mikroorganizmi koji se zovu demoni. I onda imaš crne misli, sanjaš košmarne snove, imaš strahove, legneš uveče da spavaš, prikazuju ti se mačije oči, pomera ti se nameštaj, leti ti ćebe u sobu. Evo, ove sve njoj je poznato. Ja stvarno? A nije baš tako. Nije baš tako, vi ste imali neka druga iskustva. Nisu mače, bile su druge oči. Razumiješ? Znači, i sad vi imate tu stravična iskustva ljudi koji nisu čuvali svoju duhovnu higijenu,
A ti možeš svoju duhovnu higijenu da razoriš i da te demoni opsednu gledanjem pornografije, gledanjem horror filmova, gledanjem filmova sa nasiljem, konzumiranjem alkohola, pušenjem duvana, duvan jako razara nervni sistem, razumeš? Tako da ima raznih tehnika kako ti možeš, ne moraš ti da se baviš jogom i meditacijom i da budeš član neke sekte, da upražnjavaš neke Hare Krishna mantre da bi pao u trans. Ali nisam objasnio, je li on učestvovao u nekim satanističkim ritualima baš? On je sam učestvovao kod kuće u ritualima tako što prekrsti noge i padne u trans koristeći meditaciju. I onda on hoće da se smiri jer je primenio tehnike iz te knjige. I kaže, onda ja u tom trenutku, kaže, čujem glasove. Ja komuniciram s nekim. Kaže, nevjerovatno, kaže, meni se neko javi. I ja sa njim pričam i šta god ja sa njim, što ga god pitam, on mi daje informacije. I sad njemu dođe komšinica. Kaže, kako se on zvao, nebitno, Pera Perić. Perok, molim te, možeš da mi kažeš, ja sam izgubila prsten ovo ono. Ne mogu da nađem, to mi je venčani prsten. I on kaže, ja dobijem informaciju. Kaže, javlja mi se to biće s kojim ja komuniciram preko meditacije. I kaže, on mi kaže, kaže, pao je iza frižidera. Ja kažem, prsten nam se nalazi iza frižidera. Kaže, ti to mene zezaš? Jo, odjuri u stan pored. Kaže, jao, spasi, našao si mi prstenstva. Ja taj, kaže, frižider nisam pomerala 10 godina. I onda mu dolaze ljudi da ga pitaju za razne stvari koje niko ne zna. Kaže, kako je moguće, kaže, da ti znaš stvari koje samo ja znam? Ja sam, on je uradio nešto tamo, taj njegov prijatelj ili neki što je došao, i to niko ne zna. Međutim, kad ti znaš da postoje duhovna bića koja su demoni, koja sve znaju, koja su povezane, koji funkcionišu, sa kojima ljudi koji vladaju ovim svetom komuniciraju da dobijaju informacije iz prve ruke o bilo kojim događajima, onda ti shvatiš zašto je Hitler pravio one procesije sa onim, one okultističke. Jer je on je bio teški okultista, kao i mnogi ljudi danas koji... Da, je bio u dve sekte, Vrili i Tula, da. Zašto? Zato što ti kad uđeš u tu sektu, ti preko tih duhovnih bića ili njihovih medijuma dobiješ informacije koje teško negde možeš da saznaš, tako da ja preporučam ljudima, čitaju sve to pismo, imaju na sajtu Nauke i religija puno knjiga koje mogu da pročitaju, sve te knjige imaju besplatno na internetu. Predlažem da pogledaju ovo iskustvo, Skriveni svet na YouTube-u. I to su mnogo ozbiljne stvari, ali ljudi, gledajte, mi smo po ustavu sekularna država. Znači, svako može da veruje šta hoće. I tu je otvoren kanal za demone da rade preko raznih sekti koji se prikazuju kao iscelitelji, koje mediji prikazuju na pozitivan način. Ajde vi nađite novine koje nema horoskop. Pa znate šta je horoskop? Horoskop ili astrologija je tehnika za komunikaciju sa demonima. I vi kad dođete kod astrologa, vi ćete da se fascinirate kako će on vama da priča o vašem prošlom životu, isto kako dođete kod Baba Vange. Ali malo ljudi zna kako je Baba Vanga završila. Ona je umrla u teškim mukama, nju su demoni bukvalno gušili. Imate knjigu o tome koju je napisala njena sestričina. Ona je pred smrt razgovarala s nekim koga niko nije vidio. Oni su bili tu, došli kod nje u posto, ona priča s nekim koga ne vidi. Ona komunicira sa demonima i ona je umrla u teškim mukama od gušenja. Tako da ljudi koji se bave okultizmom, mislim, ne bi volao da sam u njihovoj koži. Da, sve to ti što pričaš, ja se apsolutno slažem s tobom. Znači, mi ćemo to nazvati demonima. Doktorka će sigurno nazvati duševnim oboljenjima, govorimo o istoj stvari. Definitivno je da žrtva sekte i ljudi koji nesvesno, retko ko svesno uđe unutra, zaglavi u sekti ili nekoj organizaciji takvog tipa i nekog, sve više ima tih samostalnih veroučitelja, da ih nazovemo veroučiteljima, da ponovim life coach ime i sličima, koji ljude dovode u takvo stanje. Posledice su ogromne. Ja sam se susretao sa stotinama i stotinama slučajeva gde tolike promene, fizičke promene na osobama, o psihičkim, da ne govorim, a može vam i ona reći o dosta toga. Znači, definitivno te stvari treba izbjegavati. Nije bitno kog je tipa, znači, da li je pseudohinduistička, sinkretistička, satanistička, sve one deluju zajedno. Ovo je interesantno kad pričaš o fizičkim promjenama. Pošto sam imao ti gostiju... Menja se lik. Da, imate ono mesečevo lice, je li tako? Moonface, da, ovdje se širi. Korona bubrešna žlezda luči drugačije, ovo to znate vi. Pa imate devojkama... Gube menstruaciju, tačno. Ja sam jedan put izgubila menstruaciju u srednjoj školi. Od zbog ovih pritisaka i svega ovoga. Usled šoka se gubi to, kao u logorima što su gubile žene. Zato što se živi se pod stalnim pritiskom. Pod stalnim stresom. Ali tek sada shvatam zašto i zbog čega. Da. Ajmo sad, htio sam da nastavim. Hoću još nešto da vam kažem. Kao što u crkvi pojedemo i popijemo Boga,
kad odemo na pričest, tako kod njih popijemo demona. Reci mi, ti bila nekom... Meni su svašta radili, sipali mi u piće, u hranu, mami moje takođe, tati isto. Jesi imala nekad susret s demonom? Kako mislite? Jesi imala nekad susret s demonom, da se demon prikaže u obliku nekog bića, patuljka? Jeste, kad je tata preminuo, mami sam plakala i rekla da će đavo da dođe po mene i da me ubije. A si vidjela ti ta demona ili đavo? Jesam. Kako ulazi u kuću i hoće da me ubije. Kako izgledao? Kao crno biće? Kako izgledao? Da. I u snovima mi se prikazao. Mahom su potuljci. Okej, ali ujavi ti se prikazivao kao kako? Kao patuljak? Ujavi, na primjer, evo, sad ću da vam kažem. Mrak. Nemaš volju za životom, kako da pronađeš izlaz iz situacije, ne ide ti ljubav, zdravlje, katastrofa, sve analize u redu, srce me proba da snimim, srce sve u redu, završim dva puta u bolnici, sve analize dobre, doktori kažu, dete, šta je s tobom? Ja kažem, Bože, šta je ovo? A su znali ljudi da su te uhvatili? Pa, postoje ljudi koji su znali i gledaju kako meni nije dobro i ćute. I kako propadaš u stvari. I kako propadam i ćute. I kao, kako si, Dena? Ajde, piši neki susret sa... Onda, posle... Da, šta... Jako bitan moment. Kada mi je tata preminuo, tata mi je stigao u san i rekao, ja nisam trebao da umrem, kako ćeš ti, čuvaj mamu, ona je dobar čovek. Šta god da se dogodi, budi uz mamu. I uvek slušaj glas svog srca i svoju intuiciju, jer ćeš jedino tada da budeš srećna, ako budeš slušala druge, bit ćeš nesrećna. Tvoj tata nije slušao srce svoje, slušao je druge i tu se prevario. Ja pričam mami to. Međutim, posle toga, posle tatine smrti su mi nudili drogu. Ko? Ja sam... Neki ljudi. Moja rodbina. Najbliža. Da. Uzmi, bit će ti bolje. Ja sam rekla, ja sam svesna da sam izgubila tatu, prijatelja. Ja moram da naučim da živim sa tom tugom, da njega više nema i da ja moram i da više nećemo moći ni da se vidimo, ni da delimo dobro i zlo, ni da se smijemo kao pre. Rekao, ja kad bih krenula tim putem, napravila bih problem sebi još veći, moje mami, od kad tate nema, njoj nije dobro, ona potonula bila skroz. Rekao, moj tata nikad ne bi volio da ja krenem tim putem, a i greota da anđeo kao što sam ja krene tim putem i odjednom lik se promenio. Drago mi je što ti je tata umro, trebaš da patiš, da crkneš. Kome to? Meni. A kome se pojavio lik? Tvoj lik se promenio? Ta? Priča osoba. Ta osoba. Mi je nudila drogu. Kad sam rekla ne, njoj se lice promenilo. Ona mi je rekla, drago mi je što ti je tata umrao, trebaš da patiš, da crkneš. Znači, demonski pogled, agresivna neka mračna energija. I ne pitajte me kako sam ja to preživela, ja to nisam htjela mami da kažem. E, si probala, nisi? Ne, pa ja sam rekla ne. Mislim... Ali ispričaj nam neko iskustvo. Jesi ti koristila neke tehnike, na primjer... Iskustvo. Išla sam u crkvu i molila sam se Bogu da mi pomogne. Da li si upražnjavala neke tehnike da, ne znam, da uđeš, da se povežeš sa duhovnim bićima dok si bilo... Kao, da li su oni meni? Ne. Znači, to nisi koristila. Nisi imala takve tehnike, ne znam, meditacija, pa sad ti meditiraš, pa joga. Ja sam išla stalno u crkvu. U crkvu, okej. Kad god mi nije dobro, kad god me povrede, idem u crkvu, molim se Bogu, rekao, Bože, daj mi snage da izdržim, da ih pobedim. Jer moj zadatak je bio da čuvam mamu.
Ali vremenom sam skapirala od koga da je čuvam, tako da... sektaši. Kontrola kontroliši sve i onda oni izgube kontrolu. A ja sam upravo njih dovela do tog stanja da oni izgube kontrolu i da sami upadnu u svoju zamku. Jesi bila na neko... I onda ja mogu da pričam lepo svemu. Jel me razumete? Reci mi, dobro. Ja sam jako izdrživa, mogu da podnesem sve. Znači, zamislite, sedim i govori mi. Želi da me... želi da me pokopa. Čekaj, to govoriš o sektašima ili članovima neke bliske porodice? Koji su sekti. Aha, znači članovi neke tvoje bliske porodice su bili u sekti. Da, da, sve. Pa da. Drago mi je što ti je tata umro, trebaš da patiš, da crkneš. A reći, da te, zlo, nisu te zvali u svoju sektu. Ti si džubre, tvoj baka je zlo. U neku svoju sektu. Jesi bila na nekom ritualu njihov Evo, sad to da vam kažem. Šta oni rade? Brojevi uzmu datum tvog rođenja, kao što su oni uzeli mamin, tatin i moj. I onda, znači, oni gledaju otprilike kakvi smo, jer ne može na svakog da deluje isto. I onda oni rade i nek ti Bog pomogne. Onda? Joga. Oni to upražnjavaju. Onda, joj... Meditacija. Kosmička energija, ova radi na emocije, ovaj radi bez emocija, energija kroz njega prolazi odma. Neke boleštine, mislim. Jeste bilo vezano za groblje išta? Onda, samo još to da vam kažem. Bukvalno, kao da vam brišu sećanje. Delete. Da. Brišu vam sećanje i glume žrtve. Ja, na dobra, iskrena i pošta. I sad vi gledate nju ili njega kao jedno biće, nežno, krhko, kome treba pomoć. I mislim, i onda mene dovedu u to stanje gde meni u suštini na kraju treba pomoć, a ne njima. Sad mi reci, jesu nešto vezano za groblje bilo? Jesu te vodili tamo na kraju? Ne. Kakva porodica, kakva ljubav, kakav Bog, kakav zakon, kakva deca. Eto, ja sam rodila dete, ne znam ni zbog čega sam ga rodila. Pa onda kreće priča Aleister Crowley. Da. Osnivaš satanističke sekte. I ja vidim tu neki mrak, meni ta priča ne prija. Rekao, ajde lepo da mi pređemo na neku drugu temu, mene to ne interesuje. Gluposti, čoveče, mene to ne interesuje. Onda, šta sam još... Da, imala sam... Posle tatine smrti sam ja zapravo shvatila da sam ja jedno dete koje ne zna ništa. Po staklenim zvonom sam bila i onda sam ja želela da upoznam što više ljudi. Pa sam pričala s ljudima, imam tu sreću što mi se ljudi otvaraju. I uvek sam bila srećna pored svih problema. Gledala sam samo dobro i u suštini meni su ljudi pomogli da kroz njihovu priču, kroz njihova iskustva sam ja saznala neke stvari, dobila potvrde, odgovore. A sad vidi ovo interesantno. Kad si pokušala da se otrgneš, šta se onda događa? Pa, evo ovako, 2013. sam spasila sebe i mamu. Kako? Lepo, zvala sam miliciju po stanu je počela da lupa, udarila mamu. Zovem miliciju, molim vas, jer u tom trenutku
kao đavo da je u stanu. Hoće da zapali mene mamu, da nas ubije, da zapali stan. Je li ona sama sve radila pritiske ili još neko je dolazio? Kako? Je li još neko dolazio sa njom ili je to ona sama radila? Pa ona i zet moj. Inače, mogu slobodno da kažem, kad je moj tata umro, oni su se smejali. I rekli su hi hi hi, sad ćemo da vidimo kako će njih dve da žive. A to je meni prenela njegova majka, koja je bila divna žena. Nažalost, ona je tragično završila jer se sve vraća. Kad si pokušala se zvučaš iz svega, šta si doživa? Ti sad trebaš jedna sula? Molila sam Boga i na kraju su izgubili kontrolu. Znači, ja sam zvala miliciju, prvo nisu hteli da dođu. Ne možemo da dođemo, rešite to sami. Ja u šoku. Ja zovem ponovo i kažem, ja se izvinjam, zašto vi radite? Da li ja moram, da li mora nekom da se pusti krv ili da neko bude mrtav da biste se vi odazvali na moj poziv? Poziv. Nemojte tako, reku, dolazite odmah. Kad su došli, šlogirali se ljudi. I ispred njih kaže, ti mrtva si, vidjet ćeš šta ću da ti radim. Tako, pred policijom? Da. Dobro, malo ćemo kasnije pričati, ali ti si sad, treba da ideš i na sud. Jer si stvarno pretrpila torturu. I na kraju sam i da, upala u zamku i odmori se malo, vidim da si i uzbudila. Kad slušaš sve ovako, to opet ono, je li tako, Lidija, ono što smo išli na početku, sve je u familiji? Pa naravno, ali nije, mislim, porodica je užasno važna, ali porodi... Ali i okruženje malo šire. Tako je, znači tu postoji prosto više elemenata. Kako dete raste, ono ima potrebu da istražuje i ulazi u neki svet društvenih odnosa. Ja smatram da je tu druga velika zamka. Ja moram da priznam nešto što neće biti verovatno ni prijatno, ni lepo, a to je da ja mislim da smo mi u nekim stvarima vrlo, kako bih rekla, nazadna sredina, odnosno da smo nekako previše iskompleksirani da neke stvari prihvatamo iz sveta bez nekog promišljanja o tome, bez kritičkog osvrta. Slažem se sa svim ovim što je rečeno, ali ako shvatimo upravo ovo o čemu je ona govorila kao jedno stanje svesti koje je kod nje postepeno menjeno. Njena svest, njena orijentacija o sebi, procena stvarnosti je menjena kroz različite aktivnosti, vređenje, ucene, različite vidove agresije itd. Znači, da mi imamo drugačiju društvenu stvarnost u kojoj bi ona mogla bilo gde, na kiosku s novinama, na televiziji, na internetu. Da potraži pomoć. Da potraži pomoć ili da pročita nešto što je kontrateža ovakvom jednom bezumlju u kome se ona našla, onda bi to možda njoj svakako pomoglo i mnogo bi lakše pregurala, to bi osnažilo. Znači, ono što ja zameram našoj nekakvoj društvenoj svesti, to je da se nekritički uvoze različite vrste. Mi, nažalost, istorijski nismo stigli da budemo tako moderni, da možemo da razumemo nešto, prosto nismo. Ne možemo iz jedne vrste obuće da upadnemo odmah u neku drugu vrstu obuće, onda ćemo imati problem. Noga lička, cipila bečka, što kaže narod. Slažem se, ali moram da priznam i da pojedini lični imaju uzano stopalo. Da, dobro, dobro. A ličanka ste, dobro. Tako je, tako. Dobro. Ali prosto govorimo o jednom načinu i pristupu stvarima. Počevši recimo od ove opcije, ja se sad malo pravim digresiju, ali moram, to je upravo ova neka neverovatna savjetodavna mašinerija koja se razvila. Svi odjednom sebe proglašavaju velikim poznavocem ljudske duše. Odjednom svi znaju šta nekim drugim ljudima treba. Odjednom je na raspolaganju ljudima ogroman broj psihoterapijskih, nazovi psihoterapijskih tehnika. Pišu se knjige. Neki ljudi tvrde da su oni, znači, niko ne snosi odgovornost. Znači, u tim društvima gde je to na raspolaganju, postoje neki zakoni prema kojima se utvrđuje ko je za to odgovoran. Kao što u medicini uzmete neki lek pa piše, znači ima kontraindikacije i zna se da je farmaceut ili lekar koji ga je prepisao odgovoran za neželjena dejstva. Mi u našoj društvenoj stvarnosti imamo samo jednu
histeričnu, provincijalnu glad da budemo neke svetske face, da se bavimo nekim svetskim pitanjima, da drndamo ta pitanja duhovnosti na najneverovatnije načine, iako nemamo nikakav istorijat koji bi našu svest oblikovao i spremio... I pripremio za ta dolazak. Za tako nešto. Znači, ne može neko ko se rodi u Americi, živi na određeni način, ima drugačije možda, verujem, i neke druge razloge, njemu je možda neki duhovni vakum, pa će se okrenuti. Preći iznatiželj, otići u taj svet. Kod nas mi imamo društvene faktore koji utiču. Bombardovani su, pogotovo novije generacije, raznoraznim navodnim tehnikama samopomoći ili pomoći ljudi za koje se ne zna ko su. Neproverljivi su. Sami se pojavljaju na internetu. Sami prosto se reklamiraju. Nikome ni za šta nigde ne odgovaraju. A na internetu ne postoji neka oznaka koja kaže nije za decu do 12, nije za decu do 14, kao televiziji. Kao u oči filma koji gledamo. Tako je. Nema tog nekog signala koji će reći dečija svest ili svest mlade osobe nije pripremljena. Nema ni informacije koja uvodi. Znači, to je jedna vrsta manipulacije. To je stvar koju ja kao psihijatar ozbiljno zameram, da se niko nije bavio tom nekom, da kažem, ne mogu da kažem, nije to medijska kontrola, ali svakako neka vrsta supervizije. Pa jeste kontrola. Supervizije. Kontrola nečega što uništava duš. Absolutno uništava. A vidite, Nede, ovo je interesantno, da s početkom rata, uvek kad krenu ratovi, gurnu se sekte. Ne bi li umrtvile sekte i droge, ne bi se umrtvile onaj sloj koji treba da učiniti. Prirodni odbrambeni mehanizmi ljudi koji žive u jednoj sredini. Naravno, ali to je interesantno, 90. godina, da znamo zašto rat i odakle je došao, jedno da pokazate. Ove istočnjačke sekte nisu došle s istoka, nego preko Mađarske, Holandije i sa zapada. Ma direktno iz Amerike su došle. E sad mi reci, je li to zaustavljeno sada ili više nema Hare Krishna u Ćuseliju koji je tamo gde je bio? Pa nema, tamo im neko im je uništio taj hram, kako sam čuo, kako ono nije više tu, međutim ima ih i dalje ih ima, kako ih nema, ima ih i u Beogradu i u Srbiji koliko hoće. Ali nema ih na ulici da nude kolačiće, cveće i ostalo? Pa nisu skoro. Sekta, gledamo jednu sektu kao jednu celinu, po meni, jer kompletne sekte znači... Kompletne sekte deluju, nastupaju odvojeno, ali zajedno deluju. Znači, sekte su instruisane iz jedne kuhinje, u kompletu. Povući će malo ovu, ubacit će ovu. Osnovni cilj je uništiti porodicu kao osnovnu ćeliju društva. Osnovni cilj im je zarada, čoveče, to. Jeste, ali koji budu šta? Oni kontrolišu banke, mogu da štampaju pare koliko hoćeš. Nije tu glavna stvar novac. Oni sa novce raspoložu, on uđe na svoj bankovni račun i upiše koga. Ovde je rad za ljudske duše, ali ljudi koji su teološki nepismeni ovo ne mogu da razumeju. Nema šansa. I onda kažu, farmaceutska industrija proizvodi štetne lekove da bi zaradila pare. Pa oni kontrolišu banke, pa bankari koji i ljudi koji manipulišu čovečanstvom... Nisu samo pare. Nisu pare, to je borba za ljudske duše. Za dušu. I to ono što piše u Svetom pismu, da naš rat nije telom i krvlju, nego sa duhovima pakosti ispod neba. Znači, u pitanju su duhovne stvari. To je pitanje moći. Sad svi mi imamo različite pristupe. Uglavnom pričamo o istu temu. Financijski, na kraju i vojne moći, znači uopšte. Moć je samo sredstvo. Ali sad gledajte, kad se pomenuli o farmaceutsku industriju, njihov vođa sekte, kako se zove? Munova sekta, kako se zove? Pa Mun. Mun, ali sekta se njegova zove unifikacijona crkva. Munova unifikacijona crkva. Unifikacijona crkva. Oni su za celibat, ili tako? Jesu. A pritom postoji pravilo da on prve bračne noći i njegove... On sam određuje ko će... Pa vidi ovako, Hare Krishna, oni žive u celibatu. Jeste. Oni pre braka nema. Međutim, sedješ odno, pričaš sam ja isto to... A bila mi u gostima sveštenica koja je obrnula klince iz Hare Krishna. Ili je majka jednog od njih me pozvala da kaže šta se dogodilo, da. Ako se sećaš... Da, znam. A vrh Hare Krishna živi u bludu i razvratu. Znači, to bude ko s kim stigne. Ali da se vratimo na ono što sam krenuo, pa ste me prekinuli. Znači, osnovni cilj je uništiti porodicu kao ćeliju, kao stup. Porodica u Americi ne postoji. Znači, oni se viđaju za Giving Day, kad je dan zahvalnosti, kad je ovo oni imaju tamo. Bitno je njegovo veličanstvo dolar. Nije to kao ovde. Nema šanse, znači. Ne postoji, ja sam upoznao tamo puno ljudi i naših, i Amerikanaca, i Izraelaca.
Nisam upoznao neki bračni par koji je od početka prvi i da su recimo 20 godina u braku. To nisam vidio. Ne kažem da ne postoje, ali ja nisam vidio. Radit ćemo ovo, probat ćemo s ovim. Ova deca su tamo. Znači, to izjednačavaju se ljudi i životinje. Mnogo stvari koje idu na totalnu degradaciju uopšte ovog sistema koji se održava, a možda još jedino kod nas. Pa čekaj, zapadna Evropa isto tako. Nema neke razlike. Malo iznad, ali kaskaju za njim. Znači, mi smo... Vidjet ćemo kad uđemo Ali vidiš, na primjer, u Americi niko neće da te proganja zato što ti drugačije misliš. Nije da ja branim Ameriku. Zato ti u Americi imaš da mogu da se razvijaju ljudi koji misle i ovako, i ovako, i ovako. Naprimjer, ljudi koji se bave biblijskom arheologijom, oni funkcionišu u Americi. Niko ih ne... To u Evropi ne postoji. Znači, ti u Americi, kako kaže guslar Đoko Koprivica, kaže, s tvojih 300 naroda i rasa, i da ne navodim dalje, znači, tamo niko nikog ne dira. Tema je prilično mračna, ali ja bih želeo da iz ovoga ljudi izvuku neke pouke. Ukoliko je to moguće? Ovo je samo igra između dobra i zla. Slažem se potpuno. E sad bih ja hteo da mi malo ispričaš. Šta si ti sve doživjela kad si pokušala da se odupreš potpuno? Pa, 2013. mama je napokon otišla u SUP i prijavila. Žena je bila u šoku. Pošto, ono, kao što sam vam rekla, to je takva agresija. Takav strah stvori u, znači, čoveku, parališe čoveka, bukvalno. Žena nije mogla potrefi vrata. I onda sam ja tada upala od šoka, znači, u krevet, nisam mogla da dišem. I mama kad je videla da, pomažući njoj, uništa mene. U SUP. A nju je bilo sramota. Mamo, jel? Pa bilo je sramota zbog čega? To je njeno dete. Ja nju gledam kako ceo život pati i plače gde sam pogrešila. Znala mama da je ona u sekti? Pa nije znala. Ja kažem, mama, pa da je problem u tebi, pa ja bi bila debil koji je ona. A kako mama prijavila? Pa ja bi bila, mislim... Kao i ona. A kako je mama prijavila policiju? I agresivna, i lagala bi, svašta bi radila, i krenula bi tim putem. Jednostavno. Ona je demon. Kraj priče. A ko je kriv što je ona demon? Kako? Ko je kriv što je ona demon? Ili ima po tvojom mišljenju? E, pa to sve zavisi, samo da vam nešto kažem. Ako je mama u trudnoći bila u strahu, to se sve odražava na dete. Tako da... Misliš da je zbog toga? Pa svi koji znaju mene i nju, kaže, vas dvije ste sestre, Bože. Ajmo sad nešto... Ne, ozbiljno. Ona crna, ja plava. Znaš ti da deca već sa dve godine gledaju crtane filmove Tom i Jerry, gde Tom Juri sa sekirom, ovaj njega sa mačem, da ga ubije, pa mu baca kamen od 5 tona na glavu, pa ptica trkačica, ovaj njega ubije. Ali ona je od malena bila nemirna, pravila je scene, mislim, i tako da. Da, biti nemiran, to je, kažu, lepu babu i mirno dete. A ja sam suprotno od nje. Zar ne misliš da je neko trebao da je sankcioniše dok je bila nemirna? Pa pokušavala je, mama nije vredi. A otac nije živo samo. A jel znate... Ona je spojila posle mamu i tatu. Moj tata je nju gledao kao svoje dete. Znači, stvarno ne može da kaže da nije imala ni porodicu, ni mamu, ni tato. Stvarno, znači, ne može da kaže. Ali nisu živili zajedno mama i tata? Pa svađala je mog tatu i mamu. Znači, mama i tata nisu živili zajedno zato što ih je ćerka svađala? Da, ona. Posle ih je ona spojila, to smo videli u prvom delu. Pa vi ne znate ko je to demon. Ajde sad ovako, volio bih da mi ispričaš malo, ti si sad, bit ćeš na sudu, je li tako? Kako? Bit ćeš na sudu zbog šta si doživjela kad si pokušala da se otrgneš. Onda su mi slali poruku, sada ćemo da vidimo da li ćeš ovog puta da nas pobediš. I ja sam znala da mi smeraju i ništa, a vidim, ništa mi ne ide. Ništa. Strašno. Šta? Da. U maju 2015.
prišao mi je jedan čovek, hteo sa mnom da priča. I ja sam počela da pričam sa njim. Zbog čega? Zbog toga što je on rođen 29. maja kao i moj tata. Njegova mama se zove isto kao moja mama. I tako da je bilo tu nekih... interesantnih stvari koje su prekljuka pa priča. Da, on je jednostavno u tom trenutku mene razumeo. Ja sam mu ispričala i za sup i celu tu priču. On je bio u šoku i onda je on meni rekao da je i on pakao preživeo, da je njegova žena njega maltretirala, da ga je isto odrađivala za stan, da je tako... I tako je to krenulo. I... međutim, to je samo priča. To je samo priča da je on prošao sve što sam i ja. Jel me razumete? Dobro, dobro. To je caka kako oni hvataju. A manijak najlakše nanjuši žrtvu. Razumete? Čekaj, si ti u bolnički nalazi tvoj govor da su ti polomili ruku? Da. Onda me je udario auto, zato što su me odradili. Onda sam se ja setila drugarice moje, koja mi je pokazala vudu, lutkicu i knjigu crne magije ispred njene mame. I, znači, devojka mi je sve lepo objasnila šta radi, kako radi, da se momci zaljube u nju. Kad je neko iznervira, onda ona bode vudu lutkicu, kaže, zamisli, to radi ja. Sve što poželim, to tako i... Ja se izvinjam, mogu samo jedno pitanje da postim. A kako to funkcioniše na dnevnom nivou? Kako me... Da, kako izgleda jedan vaš dan? Kako izgleda jedan vaš dan u tom periodu? Ustanete, doručkujete, pijete kafu, umivate se. Kada nastupaju te priče, ti ljudi, te vudolutkice, ta sećanja, ti kontakti? Znači, kako izgleda vaš dan? Šta radite u toku dana? Tada sam shvatila definitivno da nešto nije u redu. Svo zlo ide na mene. Znači, ja znam kako sve funkcioniše. Da te udario auto zato što si išla na crveno ili su te namer udarili kolima? Pa, molim? Jesu te namer udarili kolima ili si prelazila ulicu pa nisi videla pa te udario auto? Udario me... Namerno? Pa nije namerno, jednostavno se to tako... Jel ti ima to veze s tvojom nepažnjom ili nema sa tvojom nepažnjom veze? Izlazio je iz nekog dvorišta i naleteo na mene. Dobro, a ovo me interesuje batine koje su dobijala posle. Ja nisam verovala u to. Dok nisam... gledala sam šta rade drugima. A pa to znaju u Pančevu šta rade one drugima, satanisti? Znaju li u Pančevu za to? Zna li policija? Poznaju. Zato što je meni jedan čovek koji radi u SUP-u rekao da su oni u sekti. Ja pitan kakva sekta, šta? Ništa. On je meni samo rekao oni su u sekti, samo prave probleme. Čuo sam da imaš pritiske da ne pričaš sad na sudu šta ti se dogodilo. A da. Kada sam... išla sam i po manastirima i tako da sam ja pronašla spas. Idem redovno na pričest. Ali, međutim, njima sad nije dobro. Jer ko zlo čini, drugome zlo mu se vraća troduplo. Tako da sam ja na kraju dobila batine. Zbog čega? Zato što sam mu rekla, jao, njoj nije dobro. Ona je bila u pravu kad mi je rekla za ono što mi je pokazala vudu, lutkica i sve to. Stvarno je bila u pravu. To radi, stvarno. Ko je koga tužio tu? Oni tebe ili ti njih? On je mene prebio da me udario još jednom, pa. Kako ste se vi sreli? Si ti otišla kod njega ili on došao kod tebe? Ja sam stigla kod njega. A šta si ti kod njega tražila?
Kako šta sam tražila? Znači ti kod njega kad znaš da je sektaš, da je lud... Pa nisam znala! Pa nisi znala. Znači prvi put kad ste se sreli, on je tebe udario. Njegova priča je da je on prošao isto što ja. I tad prvi put kad ste se sreli, tad te on udario. Da ga je žena odrađivala za stan, tako i on padao. Žena mu u sekti. Ja kažem, kakva sekta? Kaže, sektaši su ljudi koji se drže zajedno, rade odvojeno, napadaju zajedno, brane svog člana kad je otkriven. U ovom slučaju svi su otkriveni. I to ih boli. I tad prvi put kad si otišao kod njega... I znači, dokaze i sve. Čekaj, znači tad prvi put kad si... A njega je zabolelo što je otkriven. Čekaj, tad prvi put kad si otišao kod njega i tad kad ste se ispričali, on te tad napao tog prvog dana kad ste se upoznali. Ne, pa na kraju. Na kraju, znači ti si... Na kraju, kad više nije mogao da manipuliše, kad je video... A jesi ti na kraju saznala da je on sektaš ili si pre toga saznala? Kad me prebio, e onda sam saznala. Tad si saznala. Onda me vodio kod doktora, rekao nemoj da zoveš miliciju, nemoj glavu, samo ruku. I on kaže nema problema. Polomio te ruku, jel? Naneo mi je tešku povredu glave, slomio mi je ruku da me udari još jednom pa. Reci mi, Rulju. Pređe nešto drugo, da malo... Hteo je da me znaš kako, prevari iz ove priče, kod inspektora. Iz ove priče, ja bi, znaš kako, ja... sad mi možemo da pričamo svi roditelji koji... Ja nisam čuo roditelja koji ima problem u porodici. Evo, sećam se kad sam ovde gostovao, javljali su se neke majke koje imaju problem sa svojim ćerkama. I ja nisam čuo ni jednog roditelja koji ima problem sa decom da je rekao ja sam kriv. Ili ja sam kriv. To nikad nisam čuo. Uvek je neko drugi kriv. Moja mama je krivila sebe. Znači, uvek je neko drugi kriv. A nije kriva. Što ja čujem. Znači, moja ćerka je zavadila mene i mog muža. A ne... Razumim, ne pričam, ja pričam generalno. Znači, uvek je neko drugi kriv. Znači, njegova majka je zavadila mene i njega. Kaže mi jedan moj drugar iz Leskovca, kaže... Ja sam, kaže, mislio da su mi otac i majka najbolji ljudi dok se nisam oženio. I onda kad se oženio, onda je saznao da su mu roditelji najgori ljudi, jer je to... A i malo se zaljubio ženu. Saznao od svoje žene, a do tad je mislio da su mu roditelji najbolji ljudi. Tako da, kad ti slušaš priče, mislim da je ova devojka ovde što sedi žrtva, mislim, jednog ambijenta koji postoji generalno u svetu u kome mi živimo, kod nas je još i dobro kako je na zapadu, ali očigledno jedna, na prvom mestu jedna nebriga roditelja, razumete, znači, roditelji se posađaju, razumete, i onda deca stradaju. Pa čekaj, ako ne možete da živite zajedno, pokušajte da se bar poštujete da ta deca ne trpe tu vašu neslogu. Ja sećam, moj otac i majka su živjeli relativno skladno, ali najteži trenuci u mom životu kojih se ja sećam, to je kad se moj otac i majka nešto posađaju. Iz ove perspektive to je banalno. Bila banalna svađa, ali to je mene jako teško pogađalo. Ja sad znam, na primjer, kad mene moja žena, ne znam, po znacima navoda maltretira, kao, spremila sam pitu. Ja kažem, dobro, nisam gladan. Pa evo, uzmi pitu, sad ona hoće da ja probam pitu, da kažem da je pita dobra. Rekom, pa sad sam jeo, nisam gladan. Ona, ja kažem, alo, nemoj da mi skačeš po glavi s tom pitom. I moja ćerka od 5 godina kaže, tata, što si ti nervozna? I onda ona mene, njoj se to ne sviđa. Tako da, mislim da bi roditelji trebali da malo više paze na svoju decu, a ne, oženili smo se i sad prvi konflikt sa supružnikom, odmah ajde da se razvodimo, ne interesuju me deca. Čekajte malo, ljudi, pa najviše u tom razvodu, u tom razdvajaju, najviše pate deca. Ako ti ne možeš s njom da živi, iznajmi stan pored, pa budite tu blizu, a deci pričajte da živite zajedno. Napravi neku priču da deca ne pate, razumeš? Ali danas su roditelji toliko neodgovorni i evo, citirat ću čuvenog doktora Vlajka Panovića koji se bavi maloletničkom delikvencijom. On mi jednom prilikom rekao, Miroljube, roditelji su katastrofa. Ja kažem, ja lečim njeno dete od droge, a majka mu krišom donosi drogu. Ne može da izdrži, dakle, njegove... Milion tih stvari, bre. Ne može da izdrži njegove... Reci, šta si htjela? Hoćeš da vam kažem.
Ja jesam žrtva psihičkog i fizičkog nasilja, ali ja sebe vidim kao mudricu, heroja, junaka, jer ja sam bukvalno, kako da vam kažem, kad imate problem, morate da uđete duboko u problem. Ili ćete da ga rešite, ili... Ćete da potonete. Kako će dete od 5 godina, od 7 godina da rešava problem? Pa rešila sam problem. Ali to je sa teškim... Bila sam kod tate da proverim da li me voli. A ti si rešila taj problem, ali sa teškim posledicama. I tako sam pomirila tatu i mamu. Slažem se, ja to... Ne, on govori o posledicama. Ja kažem, ali to je moglo da se reši na način da ne budu takve posledice. Ali ja sam u startu videla dobro i zlo. Znači, mamu i tatu sam gledala kao dobro, nju kao zlo, jer ona je zlo. Ova sestra govori. Hoću još da vam kažem. Oni su hteli... Da, oni su zvali miliciju i rekli su kako sam ja htela da bijem jednu veterinarku. I kako sam je rekla, kurvo, jebaću ti mater, što uopšte nije moj stil. Znači, majke mile, znači uopšte nije moj stil, nego čekaj, ja pitam oni... Nešto. Mada ispravno izgovaraš, reći. Samo malo. Pa ne, pričaš o nekim stvarima koje nisu toliko bitne. Ne, a su bitne. Svi oni glume žrtvu. A to si već kada rekao. Su otkriveni, zovu SUP, jao, ovaj me silovo. Zovu SUP, jao, ovaj me silovo, jao, on me bije, maltretira, ja dobra, iskrena i poštena, ovaj me maltretira, muž me maltretira, dečko me maltretira, ovaj me... Mogu ja nešto te pitam? A to je sve laž. Mogu ja nešto te pitam? O tome se radi, šta oni rade. Da, mogu ja nešto te pitam? Molim. Znaš ti ko je doktor Branislav Peranović? Znam. Pitanje za tebe. Da je tvoj otac bio Branislav Peranović, doktor Branislav Peranović, da li bi tvoja sestra mogla tako se ponašati? Ja sam protiv lopate, moram ovo da ti kažem. Ja te pitam, ja nisam rekao da bi on koristio lopatu. Dobro. Da li bi tvoja sestra, da je bila čvrsta ruka, mogla tako se ponašati da ti otac bio Branislav Peranović? Pa da je, ako bi znao te neke cake, onda bi mogla... Zna sve cake, zato što se bavi decom i porodicom. Pa zna. Znači, šta je opet problem? Problem je, ja svu krivicu svaljujem na očeve... Ali smo gledali na nju kao, ajde, nema tatu, pa ajde ono... Pa gde je bio tatu? Ostavio. Njen tata je umro. Ali čekaj, pre nego što je umro. Pre nego što je umro, tvoj tata nije živao sa tvojom majkom i sa vama dvema. Ne, pobrko si sad. Nisi shvatio. Objasnim lepo ko je tu odnos u porodici. A dobro, ne bi to. Ali šta je pojenta? Pojenta je da ti imaš da djecu stradaju zbog roditelja koji nemaju, nisu na dobroj talasnoj živi. Nemaju vibe dobar tačno. Mogu ja sad da pitam nešto, pošto Lidija sluša pažljivo. Naravno, ovo ne može biti potpun model, a je li ovo put u ovo o čemu pričamo sve danas? Pa svakako jeste. Tu je zastupljeno jako mnogo... Sve, to je bilo logično sve što se dogodilo posle. Tako je, apsolutno jeste. S tim što mene zbunjuje samo jedan moment i jako mi je žao što nikako ne mogu da uočim. U pitanju je odsustvo zdravog razuma. Gde su tu pitanja, gde je tu trezveno razmišljenje? Znači, ja ne mislim ništa loše kad vam ovo kažem, nemojte da mi zamerite. Ali u svakom momentu kad upoznate neku novu osobu, ne treba da je procenjujete da li je otvorena ovakva, onakva, nego da uzimate poznanstva i kontakte sa određenom rezervom. Date malo vremena nekoj situaciji da se razvije, da je upoznate, da stvorite svoj sud o toj osobi. Mladi ljudi danas imaju neverovatne načine da je sve otvoreno, da je sve opušteno, da je sve cool. Ne daj Bože, ako se postavi pitanje gde sam, ko sam, šta radim i s kim se družim, to je smaranje, to je problem, to je zamorno, to se odmah negativno vrednuje. Pitanje zdravog razuma je, jesam ja, otkud ja u situaciji, govorim sad u vašem ime, s ovim čovjekom, šta hoće on od mene? Zašto on meni priča? Baš lepo što se otvorio. Ali zašto on to baš meni od svih ljudi na ovoj planeti treba da sedne da priča? Da ste bili malo paranoidni da se tako izrazim, bilo bi pametnije. Pa ja sam se sklanjala od njih zato što sam videla da... Ne, sklanjala sam se od njih zbog toga što... Izvinite, samo da vam kažem u vezi odgovora na ovo pitanje. U vezi roditeljstva,
svakako podržavam ovo što ste svi izneli, ali biti roditelj je jako teško. Jako teško. Ne postoji ništa drugo do model po kome se ljudi, naši ljudi identifikuju. Niko ne ide u škole za roditeljstvo ili odlaze mali broj ljudi. Znači, treba prosto možda posvetiti puno pažnje tome da se roditelju pomogne. To je najteži posao, odgojiti nekoga, podići ga i voleti ga, pritom punom snagom, ja ne znam da li postoji išta teže. Znači, ne mislim da roditelje samo treba grditi. Treba im pomoći da malo temeljnije razmisle o težini te uloge. I treća stvar, znači, pitanje zdravog razuma, ponovo insistiram na tome. Ko sam, šta su moji ciljevi u životu, čime ispunjavam svoj dan, šta sam lepo uradio za sebe, za druge i tako dalje tokom dana. Meni u svim mojim pričama užasno nedostaje taj relaksirajući moment, to opuštenje, to bi vi možda nazvali nekom mentalnom higijenom, ja je također tako nazivam. Ništa u životu ne može da bude jednostrano, uvijek mora da ima i kontratežu. Znači, pitanje zdravog razuma je da kažem 5 sati se nerviram, mučim, mrcvarim, sad ću pola sata da se opustim, da se odmorim, da radim nešto prijatno, da zagrlim svoju majku, da izađem s njom u šetnju, da popijem kafu s njom. Da radim nešto što nije samo drama, nije frka, nije problem. Reci. Ali jednostavno, kako da vam kažem, da, stvari izmaknu kontroli. Oni su takvi ljudi, bez problema ne mogu. Tako, pa to je suština manipulacije. Uživaju kad patiš, kad crka. Šta ćeš ti sa njima? Ha, ali... Šta ćeš ti sa njima? Što se ne otkačiš od njih? Kako ti sa njima, kako se ti sa njima? Ali je teško kad je neko tvoj takav. Pa nemaš kome da kažeš, pa te sramota, šta gledaš. A sada, sada... Je, znači, mom srcu je mnogo bolje, zato što sada vidim da ima mnogo psihopata u tom Pančevu i da imaju, isto misle, žele, govore, rade, iste stvari vole, istom Bogu se mole, sve je isto. Izvinite, imate vi neke kulturne, izvinite, molim vas, kulturne manifestacije, neke druge duhovne proizvode, neka mesta, neke načine izlazaka, druženja, komunikacije koje su isto prikladni vašim godinama. Neke žurke na otvorenom, neku lepu muziku. Ja sam se bojala njih. Pa zašto da ne? Zašto da ne? To je deo naše tradicije i to je jedna izvanredna stvar. Za ljude koji prosto to vole. Neko voli nešto drugo. Da li postoji prosto bilo kakvo kulturno žarište gde se mladi ljudi duhovno angažuju? Ili ideš na folklor, na primjer? Zašto da ne? Trenutno ne idem. Salisa. Nebitno, bilo šta gdje vi možete da se angažujete. Ali sport. Sport, naravno. Ali hoću da vam kažem da sam ja pronašla sve odgovore na moja pitanja. Dobila sam potvrde, dokaze. Šta ćete sad s tim da radite? U sistemu sam bila. Super. I imate ogromnu hrabrost da ovo javno iznosite. Ali kad nešto uradimo i uspemo, moramo da znamo i šta ćemo sa tim u životu da radimo. Eto, to je moje pitanje ako smem da pitam. Da meni oni prete ako ga prijaviš, napravit ćemo ti pakao, vidjet će šta ćemo da ti uradimo od života, napravit ćemo ti pakao. Ja kažem, ja sam već prošla sve nivoje pakla. Ja ve, nema dalje, gotovo, nema više pakla, ja sam prošla. Ima, ako se ne budeš čuvala, mogu da ti kažem da ima još mnogo gorih stvari koje možeš da... Ali ja više... Tako da, možeš se čuvaš. Znači, ja sam njega prijavila. Budite razumni. Oni su mi rekli, nemoj da pričaš o tome na sudu. Na televiziji, nikako. Nikako. Nemoj da se družiš s Vanjom Bulićem. Nemoj da pričaš na sudu. No jebaćuješ, ne pričamo ti paka od života. Ti šalju oni poruče neke, imaš ti papire. Ja sam rekla na sudu, znači, to su proverene stvari. I šta hoću da vam kažem? Da je moja mama pronašla pismo da ona dođe na sastanak Aleister Crowley. Tema Aleister Crowley. I... Moja mama u strahu to baci u kantu.
Ovako, pošto došli do samog kraja emisije. Da. Ovo je prvo, hvala ti prvo što si bila. Ja se izvinjavam, ali ja sam baš uznemirena pod znači, velikim sam pritiskom, slabo spavam, čovek mi je rekao slobodno, dođi. Evo, kao što vidiš kod Vanje Bulića, sve smireno. Da, evo ovako, da vam kaže, nešto slatko. Tako da ja sam, molim? Nešto slatko za kraj, da. 40 godina slatke tradicije. Ja obožavam slatkiš. Slatko, dobro. Eto, na kraju došavite se lepe stvari. Da si ranije došla u emisiju i ispričala o ome što ti se događa, možda bi bilo slađi život i pre toga. Mislim, inače, da mnogi greše, evo, i tvoja majka, kaže, dugo nije verovala dok nije otišla, dok se nije oslobodila, otišla da prijavi policiju. Pa mnogi, kad im se nešto dogodi, to ti znaš najbolje. Ja znam. Znaš li ti radiš sa dosta ljudi, a i Lidija, kad radiš sa ljudima. Dakle, treba naći pravi trenutak je. Znate, ono čuveno, čeka i ova zmaja, ako niste znali, to je njegov aforizam, ono, nije vreme, sad je kasno. To je Čikajovin aforizam. Dakle, evo, pošto gledao se, bila je emisija posvećena na neki način sektama ovde. Mislim da biste shvatili svi da i to o čemu smo pričali na kraju, ono što je najgorče, dolazi iz porodice. Dakle, čuvajte svoju porodicu i volim uvijek da kažem, ako imate decu pa su zaspali, prođite, poljubite ih, oni će to osjetiti u snu, je li tako? Pošto gledao se, doviđenja, prijetno, vama hvala, dragi gosti. Hvala.